Ja mislim da u svim vremenima skrajnuta, ali da se u svakom vremenu izbori za svoje mesto. Nekad podržana, nekad nepodržana, nekad sa malo više žrtve ljudi koji se bave kulturom i umetnošću, nekad sa malo manje, ali ono što vredi i ono što zaslužuje da preživi vreme u kome je nastalo, a ima mnogo tih vrednih dela koje prežive vreme u kome nastaju, je dokaz da greše uvek oni ljudi na vlasti koji ne obraćaju pažnju na kulturu, zato što zapis tih talentovanih ljudi o tom vremenu živi duže i traje duže od tog perioda kad oni koji su na vlasti poveruju da su Bogom dani, svemoćni i da su važniji od drugih ljudi. Meni nekako uvek začudi, uvek se pitam kako ti ljudi koji dođu u poziciju da odlučuju o nečim životima ili da budu na nekoj funkciji koja im deluje tako primamljivo, kako brzo zaborave da su evo pre deceniju, dve imali primere kad su tu bili neki ljudi koji su imali čak veću podršku od njih i veće to obožavanje zbog svoje populističke politike, pa su završavali na način na koji niko nije očekivao i koji im niko čak ne bi ni poželeo. I meni je to slepilo koje zahvati čoveka. Može se to i na mikroprimerima videti. Može se videti u mojoj profesiji. Može se videti, dešava se nama, glumcima, da neka trenutna popularnost tako zaslepi nekog od nas, pa kasnije, kad to prođe i kad se čovek otrezni, se pita kako je moguće da sam poverovao, da sam to što su udvorice o meni pričali.